Omladina Jazas je jedna od najaktivnijih nevladinih organizacija koja se bavi problemima mladih, pre svega problemima HIV-a i SIDA. Sa nama je ovoga jutra moja jako dobra prijateljica Natalija Jovanović, jedna od najaktivnijih članica ovog udruženja. Dobro jutro, Natalija. Reci nam pre svega kako si ustala ovog jutra. Dobro jutro. Bilo je prijatno i bilo je zadovoljstvo s obzirom na to da sam znala da ću biti sa vama od jutros. Odlično. Znači, ovoga jutra možemo poručiti nešto korisno, zar ne? Naravno, kao i svakog jutra možemo da pričamo o kojim god temama, samo da pomognemo ljudima da budu malo obazriviji. Ja sam dala neki uvod u to da si ti jedna od najaktivnijih članica Jazasa. Reci nam nešto više o tome kada je osnovan Jazas i od kada je u Nišu. Ovako, Omladina Jazasa u Nišu postoji od 1995. godine. Mi aktivno radimo od tada i sprovodimo akcije. Naš cilj jeste pomalo širok, ali prvenstveno želimo da pomognemo osoba koje žive sa HIV-om i koje boluju od SIDA, a isto tako želimo da edukujemo što više ljudi i da pojačamo njihovu svest o tome šta je u stvari HIV. Kad si već pomenula, da li si imala priliku možda da se družiš sa nekom HIV pozitivnom osobom? Kako je to izgledalo? Naravno, u okviru Omladine Jazasa naš cilj je prilikom edukacije novih volontera da pre svega te volontere edukujemo šta je HIV, kako se prenosi, sve o tim načinima, ali isto tako i da im približimo te osobe, da im pokažemo kako su to sasvim normalni ljudi, da je život sa njima potpuno isti kao sa svim drugim ljudima, tako da u okviru naše edukacije imali smo priliku da upoznamo osobu koja živi sa HIV-om. Dakle, šta je HIV? Mi često ne pravimo razliku između toga da li je to virus ili ne. Upoznaj nas malo više. Ovako, najčešća razlika koju ljudi ne prave jeste šta je HIV-a, šta je SIDA. HIV jeste virus. Virus se dobije, s HIV-om se živi. Jako je važno da to kažemo, od HIV-a se ne umire. SIDA je bolest. Važno je da kažemo da kad čovek otkrije da ima HIV, on može sa tim virusom živeti 10, 15 i više od toga. A važno je da kažemo da je samo bitno da on primenjuje odgovarajuću terapiju, a na današnje vreme kada je medicina ovoliko napredovala, vrlo je jednostavno prilagoditi se tome. Kako se prenosi HIV? Da li postoje neki simptomi ili kako? Da. Najčešća greška jeste što su ljudi godinama unazad pričali da postoji rizična grupa, da postoje ljudi koji će se jednostavnije zaraziti. To je potpuno netačno. Težimo da danas pokažemo da postoji samo rizično ponašanje. HIV se prenosi na tri načina. Prvi je putem nezaštićenog seksualnog odnosa, drugi način jeste putem zaražene krvi i treći način je prilikom porođaja s majke na dete. Da li možda postoji mogućnost prenošenja HIV-a putem korišćenja, konzumiranja nekih droga? Da, prilikom intravenskog korišćenja droga postoji način ukoliko se koriste iste igle koje prethodno nisu sterilisane. Težimo da ljudima objasnimo da je jako važno da vode računa o svom zdravlju i da prvenstveno oni moraju brinuti o sebi. Reci mi sad ovako, koji savjet ti možeš nama da daš i naravno svima koji nas gledaju i kome se možemo obratiti ukoliko imamo više pitanja? Kako? Ovako, ja pre svega kao predstavnik Omladine Jazasa mogu da vam kažem da se nama uvek možete obratiti, da nas možete potražiti na našoj stranici na Facebooku, a isto tako ukoliko imate nekih pitanja vezanih za HIV, želite da se testirate, možete se obratiti Institutu za javno zdravlje u Nišu. Hvala ti puno. I sad reci mi ovako, kad si mi ispričala sve kao jedna od najaktivnijih članica Jazasa, šta si ti upisala ove godine? Znamo da si završila srednju školu. Tako je, završila sam srednju školu, upisala sam pravni fakultet. Znači, imamo priliku da razgovaramo sa jednom od budućih advokata možda. Nadam se da je tako i nadam se da će mi to biti od neke koristi i da će mi pomoći da se dalje bavim ovim. Hvala ti puno, želimo ti puno uspeha i naravno vašoj organizaciji Jazasa i hvala vam što ste uvek tu. Također hvala vama što ste me pozvali i što ste imali obzira da se o ovoj temi priča i danas, a ne samo 1. decembra. Zna se da je Omladina Jazasa posebno jaka i da je posebno aktivna u vreme organizovanja Svetskog dana borbe protiv SIDA, ali važno je da kažemo da mi postojimo tokom cele godine, da radimo, da su naše akcije stalno, da stalno pišemo projekte i trudimo se da budemo tu, ne samo 1. decembra. Hvala. Prijetno.
Dakle, poštovani gledalci, imali ste priliku da vidite Nataliju Jovanović, najaktivniju članicu Omladine Jazasa, nekoga ko ovog jutra predstavlja tako nešto. Omladina Jazas je uvek tu za nas, uvek je tu za mlade i uvek je tu da pruži sve informacije koje su nam potrebne, bilo o tome da napravimo razliku između HIV-a i SIDA ili o nečemu drugome. Naravno, 1. decembar je nešto što se proslavlja na široko, ako možemo tako da kažemo, ali i pre toga imali ste priliku da čujete našu Nataliju. Možete se slobodno obratiti ukoliko imate više pitanja što se ovoga tiče. Vidimo se uskoro. Prijetan dan!